A u okviru projekta Ja čuvam tradiciju, deca predškolskog uzrasta imale su priliku da se na zanimljiv i edukativan način upoznaju sa tradicijom stvaralaštva Srba iz Vojvodine, te su i oni naučili nešto novo. Tako je, nakon prikupljanja informacija, radovi dece bit će predstavljeni u formi izložbe u Novosadskom dečijem kulturnom centru. Naša ekipa upravo je na toj lokaciji. Tamo je Dunja, koju ćemo da pitamo kada počinje izložba i kakve radove su mališani pripremili. Tako je, ovoga jutra nalazimo se u Dečijem kulturnom Novosadskom centru i to jednim zaista lepim povodom. Kao što ste i pomenule, deca su imala priliku da realizuju različite radove, a sve to na temu imali su priliku da se upoznaju sa tradicijom Srba u Vojvodini. Vidjet ćemo kasnije šta su oni to sve lepo pripremili, a izložba se otvara svečano danas u 10 časova, evo sad već za nekih 15 minuta i izložba će trajati do 4. oktobra. Sve detalje na ovu temu na samom početku donosi nam Vesna Vučković ispred Udruženja Umrežica, ujedno i vaspitačica. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Udruženje Umrežica je nosilac projekta i ja čuvam tradiciju. U saradnji sa našim partnerima Novosadskim dečjim kulturnim centrom i predškolskom ustanovom Radosno detinjstvo, deca su obilaskom muzeja tražili inspiraciju, sve sa ciljem da upravo naša tradicija i narodno stvaralaštvo postane za njih inspiracija u kreiranju sopstvenog izraza. Udruženje Umreži se je inače udruženje koje je realizovalo različite projekte, upravo uglavnom sa ciljem da deci predškolskog uzrasta pružimo različite iskustva koje su opet u skladu i sa programom koji se u predškolskoj ustanovi realizuje. Nakon poseta muzeju, deca su u likovnim radionicama Novosadskog dečijeg kulturnog centra dalje razvijala svoj izraz u saradnji sa likovnim pedagozima. Tu ćemo upravo imati priliku i da čujemo. Sa nama je ovoga jutra i likovni pedagog Ljubica Tankusić. Dobro jutro, želim i vama. I htjela sam da krenemo od toga zapravo šta je decu nekako najviše motivisalo, kako su se oni zapravo snašli u ovom zanimljivom zadatku. Dobro jutro još jednom. Pre svega dobrodošli u Novosadski dečiji kulturni centar. Tako kao što je moja koleginica Vesna već napomenula, deca su dakle prošla kroz taj program, jel tako? Znači oni su sa mojom koleginicom Viktorijom Čikoš otišli u muzej, sa njihovim kustosima su razgovarali na temu čipke, narodne nošnje, tradicije i tako dalje, dekoracije, a onda smo mi ovde, dakle, Viktorija Čikoš, likovni pedagog u predškolskoj ustanovi Radosno detinjstvo i ja, realizovali ove radove koje ćete danas imati priliku da pogledate na našoj izložbi. Eto, sada ćemo da stignemo do onog najlepšeg dela i da popričamo upravo sa umetnicima. Dobro jutro vam želim. Kažite nam, evo možemo da krenemo od tebe za početak, možeš da nam kažeš kako se zoveš i prezivaš i šta si ti to pripremila, šta ćemo mi imati priliku da vidimo od tebe? Pa ja sam crtala neki crtež. To je neki zanimljiv crtež? Da. Da, to je neki krug, meni se čini da si mi tako rekla. I crtala sam onda neke cvetiće po njemu i srcu lenca i to. A kaži mi, tvoj drugi, jesi ti nešto crtao ili si pravio? I ovde imamo priliku da vidimo i neke zanimljive predmete. Ja sam samo crtao neke crteže i bili smo u muzeju, videli smo te neke stvari. Šta ste još videli u muzeju zanimljivo? Je li bilo nekih zanimljivih stvari koje su te možda motivisali da ti nacrtaš neki lep crtež? Ja sam nacrtala čipku. Čipku? Pa kako si ti došla na ideju da nacrtaš baš čipku? Je li ti bilo teško dok si to crtala? Bili smo u nekom drugom muzeju gde je bilo svašta nešto zanimljivo i ti si odabrala baš čipku, je li tako? I neke stare čipke su bile, pa smo odlučili da dođemo ovde i da nacrtamo te čipke. Svaka čast, imat ćemo kasnije priliku da vidimo i to. A kaže nam, šta si ti nacrtala i šta ćemo imati priliku da vidimo? Ja sam naslikala, oslikavali smo tanjire napravljene od gipsa, a naša inspiracija su bili staromodni tanjiri koji su se koristili pre kao ukras i videli smo ih u muzeju Vojvodine. Je li bilo teško crtati po tim nekim zanimljivim tanjirima? Ne.
šta ste koristili? Da li ste crtali, ne znam, temperama, flomasterima ili nekim bojicama? Možda flomasteri i tempere? Vodene boje. A vodene boje. A kaži nam šta si ti pripremila i šta ćemo imati priliku da vidimo od tvojih rada? Te tanjire su pre nastojali u Vojvodini i mogli su da koriste tu da budu i hrane i da se jade s njima. Ali da budu lepi, ukrasni i dekorativni, da. Jel tako? Jel tebi bilo teško da nacrtaš nešto po ovim tanjirima? Evo mi ovde možemo da vidimo i neke kućice da ste vi crtali i svašta tu nešto ima zanimljive i različite kombinacije boja. Pa nije. Ti tanjiri su jedan mali deo tradicije. A kaži nam, evo, čuli smo od tvojih drugara da ste obilazili različite muzeje. Šta je tebi nekako bilo najinteresantnije u muzeju? Ne znam. A ti bilo teško da nacrtaš i da predstaviš to kroz jedan, na primer, tanjir? Ne. Ne? Koliko dugo si crtala i koliko si dugo radila na jednom tanjiru? Dva. Ja su vam tu pomogli vaspitači i likovni pedagog, s njima smo imali priliku da sada razgovaramo. Ja su vam oni možda dali neku ideju šta biste mogli da nacrtate? Da. Znači, bilo je zanimljivo? Da. Kako si ti provela ovo vreme? Ovo je zaista jedan lep, zanimljiv projekat. Kako je tebi bilo? Da li je tebi bilo teško? Nije. Šta ti je ne bilo najzanimljivije? Kad smo crtali. Šta si ti konkretno nacrtala? Pa neke cvetiće, neke linijice. Isto na tanjiru ili na papiru? Na tanjiru. Je li ovde negde možda tvoj tanjir? Jeste. E, možeš da nam pokažeš, da vidimo. Jao, što je lepo. Pa divni ste, svaka vam čast, jako nam je lepo sve ovo što smo imali priliku da vidimo, a stigle su nam još dve umetnice. Šta ste vi nacrtale? Pa nacrtale smo kao neko, nešto, kao čipku smo stavljali u lepak i onda smo... Da, i onda je ono tamo zakačeno. Je li to bilo teško da se napravi? Meni sad to malo deluje nekako teško, baš i čipka, da se to sve zalepi. Ništa bilo teško. Ništa to nije bilo za vas teško. Vi ste jedni pravi umetnici. I kako smo se dogovorili, mi ćemo sada ovo zajedno uključenje da odjavimo i da uradimo šta? Da pozovemo, kako smo rekli? Pozivamo sve ljude da se pridruže i da vide šta su ovi mladi, lepi umetnici pripremili. Dakle, izložba je otvorena danas od 10 časova i trajaće do 4. oktobra. Možemo da mašemo? Čekaj da se otvore. Koliko mahanja. Kako lep kadar. Pa kakva odjava emisija. Šta reći posle ovako lepog prizora? Samo maknuti gledalcima.